kada probaj dismario i samo mu glavu mu vam, glavu. Očekuje mjesto i kuda neće bliži. Mene video, a? Mhm. To, mene, samo deri video. Nema ništa. To Šta ga onda mrdalo? je on. Pa nije čovječe budi, jel... Pa još nije više dok je izlo Nije ovaj, više. Jak je on. Ovaj se vamo, vidi. jer nije to... Evo ga, Bog kada je ovo pristupe. Ne mogu Mario ja disko. Ne mogu biti Mario ovu mrežu, evo ti mrežu, gledaj. Slaba ti je mrežu, ne mogu biti. Samo je kon u... Izbili ga sada, probaj ga izbili. Sjebo majke svoju borbenu. Sio šta ja mu. Znam, imao sam ga na Dravi. 10 kila evo ga, Bog, pa onda bi rekao. Pa tu sad viš imaš trke dignute. Imao sam ga na Dravi, pa znam šta ja mu. Oni su još žešći. Ovo kad stane. Ne treba zaprema. Nije. Nek ti ćeš zapet sa podmetačem opet u drezgu. Sad podigni podmetač malo jeboga ti. Podigni ga skoro kad on... Sad sam padio u ušnicu, znam. Ne boj se, neće ja dizati da pupi. Ima on, boga mi. Ne, sam sigur. Možda i 10. I 9. To, sad smo riješili tu situaciju.